Ona piše, komponuje i režira inkluzivni mjuzikle za ovu decu i odrasle, jer je odavno otkrila da je muzika moćno oruđe. Kaže da u njenom radu nema tuge, samo čiste ljubavi i poverenja. Kroz njene ruke danas nedeljno prođe 84 dece, a za 16 godina, koliko se bavi ovim poslom, radila je sa više od 400 dece iz regiona i sveta. Zahvaljujući njenom trudu i iskustvu, do sad je osmoro dece upisalo muzičku školu, a jedno od njih završava muzičku akademiju. Čak 98% dece sa razvojnim smetnjama ima apsolutni sluh, ali svega 2% njih može to i da iskaže. Reči su mog večerašnjeg gosta, Ksenije Mirković iz udruženja Svitac, koja je život posvetila deci sa posebnim potrebama. Ksenija, dobroveče. Dobroveče. Dobrodošla u emisiju Srbije, prijatelj porodice, i hvala što si se odazvala našem pozivu. Bolje vas našla. Izvolite. Hvala. Ovo je, Ksenija, bila najava iz Blic žene i možemo i sa tim da počnemo ovaj emisiju. Vi ste praktično i proglašeni za Blic ženu godine 2018. Danas je bilo 10, nisam sama. Moram da kažem da smo... Svih 10 su relativno anonimnih žena koje su svojim radom i svojim postupcima i umećem i rezultatima ponele tu laskavu titulu. Ja sam na samoj dodeli nagrada rekla da su mene lično i sve nas pošteno zeznuli tom nagradom, zato što mi sve imamo dar koji je Bogom dan. I mi radimo naš posao onako kako mi najbolje znamo, ali taj naš talenat koji smo dobili moramo da delimo sa drugima. Sada ćemo svaki dan kada budemo ustajali iz kreveta morati da se preispitujemo da li smo dali više i da li smo mogli da damo još više. Dakle, još više odgovornosti vam ova nagrada. Mene je zaista jako bilo prijatno kada sam to video, da je neko poput vas ko se bavi ovom temom, za koju sam lično ja smatrao da je dosta skrajnuta, na ovakav način i dobivši ovu nagradu, mislim da ste temu dece sa posebnim potrebama podigli na jedan mnogo viši i ozbiljniji nivo. Ja vam lično na tome čestitam. Hvala. I jako mi je drago što se to desilo u Srbiji, jer ova nagrada je i vaša nagrada, ali je i nagrada temom kojom se vi zapravo bavite. Da, mislim, to nije samo moja nagrada. Da. Mislim, vrlo smo srećni i ja i cela ekipa koja radi sa mnom, jer vi ne možete da radite sami, morate imati gomilu ljudi pored vas, asistenata, onda jedan dobar deo defektologa koji je uključen u ceo proces rada, jer to je zaista naša nagrada svih nas. Mi smo to podelili. Mislim, ja sam najvidljivija, ali to je jedan vrlo mukotrpan rad. Mnogo ljudi. Recite mi nešto sad kad smo otvorili tu temu o vašem udruženju Svitac. Pa, udruženje Svitac je udruženje koje se bavi i nudilac je usluga deci koji imaju bilo kakav razvojni problem. Ali samo udruženje Svitac čine stručnjaci iz oblasti defektologije, kulture, fizičkog vaspitanja, i mi smo pružaoci usluga deci i roditeljima. Naše udruženje nije roditeljsko udruženje, zato što mi smatramo da usluge moraju daju profesionalci, ne roditelji da traže, nego da mi moramo unapred da ih prepoznamo i da ponudimo roditelju ono što ga čeka u godinama odrastanja deteta koji ima razvojnu smetnju. Da, možete da mi opišete jedan dan? Kako izgleda, ako možete? Možemo, jedan naravno. U radu vašeg udruženja. Evo danas. Danas, mislim, mi svi obično radnim danima imamo individualne časove sa decom. Subotom i nedeljom imamo grupne časove. Nama subotom prođe 35-6 dece u različitim grupama socijalnih veština, fine motorike, onda pokreta i muzičkog. Mi stvarno se trudimo da razvijamo celokupnu psihofizičku, da se bavimo celim detetom i da ga razvijamo i kroz pokret, i kroz igru, i kroz komunikaciju, da nauči sutra životne veštine, da nauči finu motoriku, da nauči da sluša druge, i kad ga ostavimo,
sa strane, kad mu zadamo zadatak i ako mu okrenemo leđe da on to ispuni, a da ne moramo da mu stojimo nad glavom. O, baš delo je impozantno. Recite mi, je li teško da se time bavite? Pa, nama nije. Meni lično nije, zato što je to naš bio poziv. Mislim, moram da kažem da ja nisam defektolog. Moj lični poziv je bio, ja sam završila filozofski fakultet, moja struka je profesor istorije i sasvim slučajno sam krenula da se 2001. godine bavim decom s razvojnim smetnjama na poziv tadašnjeg direktora osnovne škole Anton Skala. To je osnovna škola koja uči i edukuje decu sa poteškoćama u intelektualnom razvoju. Zamolila me da neku predstavu, priredbu koju sam napravila u tadašnjoj školi gde sam radila kao profesor istorije, probam da uradim sa njenim đacima. To je bilo davno pre 2009. godine kada je krenula inkluzija i mi smo tako krenuli da se družimo, da sarađujemo, da razmenjujemo iskustva, da pravimo neke projekte, radionice, da putujemo po Srbiji i svašta nešto. Šta vas je navelo? Kako ste se odlučili uopšte za tako jedan ozbiljan poduhvat i žrtvu? Pa, nisam se odlučila. Kako da vam kažem, ja sam stvarno, u dobu kad imate 21-22 godine, to vam je džeparac, to vam je dodatna aktivnost i vi se bavite, ne znam, fakultetom, pokušavate na sve moguće načine da nađete i da se ostvarite pod ovom nebeskom kapom. Ja sam završila čak i bibliotekarstvo i probala da radim u biblioteci grada Beograda, ali zanimljivo, sva vrata su se zatvarala tako da više ne mogu da se otvore uopšte. I jedino što je uvek bilo otvoreno jeste da moram da se vratim i uvek sam se vraćala da radim sa decom s razvojnim smetnjama. To nije bila profesija, to je prvo bilo, kako da vam kažem, van nastavna aktivnost, igranje, radionice, projekti koji traju dva puta nedeljno po sat vremena. To je sad postao jedan vrlo ozbiljan posao. Recite mi, u odnosu na period kada ste počeli da se bavite, to jest da se bavite decom sa posebnim potrebama, da li je napravljena neka razlika odnosno na ono vreme koje je bilo tad i koje je sad? Prvo mislim na javnost, a posle ću vas pitati i za institucije i ostalo. Ovo me više zanima. Da li smo mi svi upoznati sa ovom temom i koliko je ova tema zapravo tabu tema još? I da li smo mi kao nacija i država napredovali u tome? Pa da, jesmo. Krenut ću od nazad. Pa 2001. godine nije postojao sistem inkluzivnog obrazovanja. Inkluzija je da deca mogu da uđu u redovni sistem obrazovanja. Tako da između te 2001. i 2009. kada je donesen zakon o obrazovanju i zakon o inkluzivnom obrazovanju, sva deca su bila kategorisana u grupe i poslata jednostavno u specijalnu školu ili dnevni boravak. Vrtići su bili specijalni do 12. godine i vi posle toga ste išli u specijalnu osnovnu školu. U slučaju da niste mogli da pratite plan i program, vi niste imali pravo na školovanje. Znači, postoji sad neki zakon o inkluzivnom obrazovanju koji svako dete ima pravo na školovanje i svakom detetu mora da se omogući to pravo da ostvari. I to je ono što je jako dobro. Specijalne škole su izgubile tadašnji izgled kakve su bile i sad su oni krenule bukvalno da primaju decu koje su tada završavala u dnevnom boravku, što je super, jer sad imate dete koje ide u obrazovni sistem i deo je toga, ne postoji dete van tog sistema. I s te strane moramo da kažemo da je to fenomenalna stvar. Za tu decu je važno, prosti što vas prekidam, samo da bih i ja shvatio, dakle za tu decu je izuzetno važno da budu deo socijalne sredine i posebno da budu deo obrazovnog sistema. Pa, apsolutno, zato što oni su živo biće isto kao i mi i mi moramo da se navikavamo na njih, ne oni na nas. Jer, kako da vam kažem, ono što moramo mi da shvatimo jeste da mi njih ne smemo da popravljamo. Jer dete, kad vi dobijete dete sa bilo kakvom dijagnozom, autizma, bilo kog sindroma, razvojne disfazije, pervazivnog poremeća, nije bitno kako se to zove. Ono što roditelj odmah na početku uradi jeste sad ću ja da zasučem rukave i ja ću tebe da popravim za 2-3 meseca. I godinama traje to popravljanje. I ništa se ne... Pa ima pomaka, ima velikih pomaka. Mi imamo, mislim, pomaka da se dijagnoze skoro ni ne vide. A šta bi trebalo? Pa to popravljanje da izgleda malo humanije, što joj kažem. Da sve što se radi sa decom, da se radi tako da oni ne osjećaju da su oni pokvareni. Da oni zapravo shvate da su oni potpuno u redu i da nema nikakvih... Tako je. I da se mnogo više mi prilagođavamo njima i da tu vrstu rada sa decom radimo na jedan vrlo subtilniji način.
Tako da, deca, mislim, mi smo imali situacije razne, kad se od nas bukvalno traži da popravimo dete, mi to tako ne možemo da uredimo. Da imate neko iskustvo, neki primjer koji može da bude za javnost. Pa da, ali... Mislim, interesantno da može da bude poučan za sve nas. Pa da, sam sistem rada, sam kako vi prilazite njemu, vi kad govorite, evo, mogu da ispričam. Naprimjer, dete je došlo kod mene na čas i ja sam donala neku veliku crnu kesu, punu, sad u ovom momentu ne znam ni šta je bilo u njoj. I ja ga pitala šta je unutra i on je krenuo da nabraja. I sad kreće, ne znam, igračke, knjige, ovo. I kažem, otkud ti to znaš? Ti ne znaš šta je u kesi. I on ovako me stoji i gleda. Oni ne znaju šta je odgovor, ne znam. Zašto? Zato što se u startu kad se sa njima kreće da radi, traži, na svako pitanje postoji samo jedan tačan odgovor. Vi nemate uvek mogućnost da mu date izbora. Vi kad krenete da radi sa logopedom, sa roditeljima, kad ga nešto pitate, on uvek mora da odgovori. I nama je bilo iznenađenje što, mislim meni tada, to je bilo pre puno godina, što on uopšte ne zna reč, ne znam i njeno značenje. I onda sam krenula šta ima u ormanima, šta ima ovdje. Uvek je nabrajao. On je na pitanje na koje je normalan odgovor, ne znam, davao taksativne odgovore samo da nešto kaže. Shvatam. Tako da mi često decu ne naučimo, ne znam, reč. A onda posle toga oni to kad nauče značenje, krenu da manipulišu njome. To je sad neka druga tema, ali hoću da vam kažem... Da. Ja sam svoju decu prvo učio, kao i svi, ne sme da se kaže neću. Da. A onda ja sam kažem, neću to više da čujem. Eto, to je jedan od tih primjera popravke. Znači, na svako pitanje koje mi postavimo deci, zašto mora da se zna odgovor? Bravo, tako je. Recite mi, državne institucije u Srbiji, da li prepoznaju ovu decu, koliko imamo ozbiljan kapacitet, koliko kao društvo smo zreli i da li država ima nekakav plan? Prepoznaje decu. Kapaciteti, nažalost, nedostaju. To moram da kažemo, mislim, stvarno. Imamo li neki podatak? Podatak je, mislim, ono, postoji neka svetska statistika. Naprimjer, evo, držat ćemo se autizma, da jedno od 66 dece ima problem iz spektra autizma. To znači da kad vi saberete koliko će to da izađe, to izbade oko manje od 1% nacije, ali tu se negde drži. Oko 100.000 ljudi. 100.000 ljudi. Ono što nama fali, generalno državi fali, ili bilo kome ko hoće da se suoči sa problemom, on mora da napravi neki registar toga. To ne postoji. Jer vi kad morate da rešite problem, morate da napravite sa kakvim problemom treba da se suočite. Da. Mislim, to je nevezano sad za autizam, za bilo koju razvojnu smetnju, sindrom, vi morate da imate koliko toga ima. Jer vi kad nađete, kad stavite na papir broj, vi morate da napravite strategiju kako ćete da se izborite, jer ta deca će da postanu odrasli ljudi, toj deci i ljudima će da treba pomoć, podrške. I, kako da kažem, socijalna inkluzija nije samo obrazovanje. Socijalna inkluzija je da se mi o njima brinemo... Možete malo da objasnite taj termin socijalna inkluzija? Inkluzija je generalno uključivanje. Šta znači to inkluzija? Da, inkluzija je u suštini uključivanje. Da vi njega uključite, dete, odraslog čoveka, u normalan život sredine. I to mora da krene od malih nogu. I to je super što kreće od vrtića, nastavlja se preko škole. I poslije toga, evo vam primjer... Jedan od primjera jeste moje dete, moje prvo dete koje je završilo sada muzičku akademiju. On je završio jazz odsek, zove se Nemanja Mitić. I mislim, improvizacija i autizam ne idu baš zajedno, ali on je sad ko Windows u Macintoshu, pogrešan operativni sistem. Jako je teško da zaposlite nekoga bez obzira što ima završene akademske studije, to su, mislim, visoke studije, ako nam fali socijalna... Ako nam fali razgovor, ako nam fali prenos informacija i razumevanje socijalnih struktura i životne sredine oko njega. Da vam se ja malo, mada ne priliči da kao autor i voditelj ove emisije da se pohvalim, ali moram vama da se pohvalim. Samo napred. Pošto sam radio u jednoj seoskoj školi kao nastavnik srpskog, bila je jedna devojčica u 5. razredu, bio sam razredni starešina, koja je bila dosta povučena, a bila je u hraniteljskoj porodici. I čitavo društvo i moram mi reći i među i kolegama svojim, ona je nekako bila odbačena i osuđena da bude drugačija. A ne znam ni zašto, evo kao i vaš odgovor, ne znam ni zašto sam im verovao sam u nju i zaista sam znao da ona može mnogo više. I zaista sam se trudio sve 4 godine koliko je bila tu da joj dam podstreka na dnevnom nivou, a najmanje u nastavi.
nego kao podrška jednoj mladoj devojčici koja zaslužuje svu pažnju koju sva ostala deca i sve ostalo što ide uz to. I ona je završila osnovnu školu i tek pre 4-5 dana sam čuo da je završila fakultet koji se zove krizni menadžment. Bravo. Dakle, završila je fakultet. Jako sam bio srećan kad sam to čuo, tako da mi je i tema o kojoj vi govorite zaista draga i ja duboko verujem da ljubav može da promeni sve i da rad na čoveku može da učini mnogo toga i zato ovaj vaš rad je i ovako nagrađen i u javnosti. Hvala. Tako da to sam hteo da vam se pohvalim. Recite mi, kakva je situacija u zemljama u regionu? Pa slična. Mislim, slična je i sa inkluzijom. Oni, mislim, nama dolaze deca iz regiona. Pogotovo deca predškolskog uzrasta u Srbiji. Svitec? Ili u Srbiju? I u Srbiju i u Svitec, da. Mislim, imamo dosta dece iz Hrvatske. Koliko ima sada u vašem, da kažem, udruženju dece koje vam svi vi pomažete tamo, ceo vaš tim? Pa oko 100. 100, 110, 120, sve zavisi. Jer to nisu samo iz Beograda? Ne, nisu, to su deca isto iz regiona. Mi imamo dosta dece koje dolaze kod nas iz Hrvatske, iz Crne Gore, iz Bosne. Gde oni budu? Gde roditelji? Pa roditelji iznajme stanove, imaju dve kuće. Jedna je u mesto odakle su, druga je u Beogradu. I onda svi tretmani su obično logopedski, reedukatorski, ne znam, druge hipoterapije, to su terapije konjima ili hiperbarične komore se rade u Beogradu i oni žive po mesec, dva, tri, neki žive i duže. Mislim, svi se nadaju poboljšanju stanja svog deteta, što je sasvim u redu. I onda, mislim, i dižu kredite. Ali ono što ja njima nekad često kažem je super što su oni došli u Beograd i sve je to lepo, ali realna sredina i sredina gde njihovo dete treba da odraste nije u Beograd. Mislim, neke borbe moraju da vode na... Na njihovom tlu. Na njihovom tlu. Da, ovde ne mogu. Jer mi možemo da napravimo i neki boljitak i da naučimo roditelje kako da razmišlja i kako da radi sa detetom. U suštini nismo mi ti koji mi radimo najviše sa decom. Mi smo ti koji treba da dajemo smernice roditeljima. Šta u stvari da rade? Da rade. Jer mi nekad možemo da dubimo na trepavicama, ja to tako zovem. I postoje stvarno deca koja kod mene dolaze i jedini rad je u mojih 20 kvadrata. Moje učionici. I ja tu mogu da napravim red. Ali ako vi nemate nikakav sistem kako ćete da izađete na kraj sa detetom, jer imamo roditelja koji se plaše svoje dece, i to je nevezano sad od problema, ne od problema, ali generalno... Postoji ta vrsta straha. Postoji strah, ne zna kako da mu se obrati, onda se ne razlikuje da li je dete kad doživi tantrum, to se zove, kad je malo besno pa se bacaka, da li je besan zato što nešto ne može, ili je... Mislim, zašto mu je nešto teško ili je bezobrazan? Ili je bezobrazan, da, pa to je... I to su jako neke stvari koje mi pokušamo da naučimo roditelje da prepoznaju šta je bezobrazluk, šta je ono kad je stvarno ono unutrašnja tuga i nemoć. I mislim, to se jako lako prepozna. Vi ako tražite od deteta nešto što mu je teško, ako ga spustite sa krila, on će da nastavi da plače i nakon spuštanja, nakon menjanja radnje za nešto što njemu prija. Ali ako samo folira, pa odmah krene da se smeje i izlazi napolje na vrat. Rekli ste da je muzika veoma bitna u njihovom odrastanju, pa bih predložio da pogledamo kratak spot koji ste vi snimili sa malom decom. Imaćemo nekoliko video priloga, pa da prokomentarišemo, pa da nastavimo u tom svetlu muzike, ako se slažete. Naravno. Pogledat ćemo onda taj spot. Da bi
Cenija, ovo je neka predstava, tako mi izgleda. Da, to je jedna od prve dve, što bi se reklo. Prvi musical inkluzivni je bio Peter Pan. On je prikazan na festiću u decembru 2012. godine. I tad je bilo, ja mislim, 12 ili 13 rodece koji imaju razvojni poremeći neki, koji su bili uključeni u samo stvaranje tog musicala. Sad ih ima, sad sa posljednjim nerazumevalicom koju smo uradili prošle godine i sa čarobnom šerpom, obe su prikazane u Madlenijanumu, ove predstave, i mi ih imamo 45 sa svim asistentima, ima ih 62 na bini. Ali ja moram da sad nešto kažem. U Narodno pozorište. Da, da, veliki teatar, šalim se. Ali ono što ja moram posebno da kažem jeste da smo mi za sve te godine kako radimo napravili jednu fenomenalnu generaciju tinejdžera. To su deca tipičnog razvoja koja su s nama bila od 2012. kad su imali 8, 9, 10 godina. Sad imaju 15, 16, 17, 18. I koji su postali nama bolji asistenti nego neki defektolozi. I koji su se toliko implementirali, toliko dobro rade sa decom i toliko ih drže pod kontrolom i toliko im pomažu i putuju zajedno sa njima i vode. I, na primjer, mi kad idemo, išli smo tri godine u Kotor na Međunarodni dečji festival pozorišnih predstava. Oni su imali njihovo veče kad vode, kad izlaze sami u grad. I brinu se jedni o drugima. Sami su ih vodili? Naravno, mi ih pustimo autobusom. Samo im kažemo kada se vratimo i damo im džeparac za sok i sladoled. Fantastično. Ovo je zaista prelepo čuti da na jedan takav način se pristupa deci sa posebnim potrebama. Znate što mi je fantastično ovdje u razgovoru s vama? Ne osjećam nikakvu stegnutost, nikakav strah, nikakvu napetost po tom pitanju, nego jednostavno nekako sve teče. Pa teče. Hoću nešto ja sada da kažem. Jeste, apropo svih mojih tinejdžera i svega ovo što smo mi uradili, a to jeste da je inkluzija, to je neko uključivanje, posao, oni to ne bi mogli da urade sami. Mi smo im dali zajedničku aktivnost u kojoj zajedno uživaju i jedni i drugi. Fantastično. I kada ih sprovedete i pokažete im način kako da se radi i oni prihvate i shvate da je to lepo. Više ne morate ni da im govorite, sami će tražiti. Ali to je stvaranje zajedničkih aktivnosti. I nije inkluzija samo da pustite dete s razvojnom smetnjom u sredinu koja ga razume, ne razume ili pokazuje koliko ono zna ili ne zna. Znači, to mora da se prilagode jedni i drugi, da nađu jednu crtu koja je zajednička za sve njih i da to bude kao čičak traka. Da se prilepe i da nadalje da nadograđuju odnose, da kroz to provlače i druženje. To je muzika. To su i ove predstave. Da li se ta deca, ti tinejdžeri što im pomažu, da li se oni razvijaju kao ličnosti na bolje? Kako ne. Mislim, ja sam već znala kako će pitanje da bude. Da, oni postaju jedni fenomenalni ljudi. I mislim, ja imam i dvoje moje dece tipičnog razvoja. Šta znači to, Ksenija, tipičnog razvoja? Mi smo neurotipični. Mi dosadni smo neurotipični, oni nisu. Oni su atipični. Oni su atipični? Da. Kakvi su to mi? Mi smo ti dosadni. Dobro. I, na primjer, njima sam objašnjavala. Oni su dečaci, obojca, Aleks i Đorđe. Jedan ima 12, drugi ima 9 godina. I ono što njima pokušam da objasnim jeste, ok, nekad ti je teško da se družiš sa nekim koji je malo drugačiji. Istrpi, nasmej se, vidi šta će da se desi, ali sutra kad porasteš ne moraš da radiš, ali moraš neki deo svog novca da ulažeš i da daješ drugim ljudima koji će da se bavi odraslim ljudima koji imaju bilo kakvu razvojnu smetnju. Dakle, učite ih zapravo da sebe daju drugima i da na taj način ulažu u sebe. Pa, nećemo da umremo najbogatiji na groblju, zar ne? Slažem se. Recite mi, kad smo već kod tog organizovanog delovanja, da li sarađujete i sa drugim organizacijama? Da, mi imamo dobru saradnju. Koji se ne bave tom temom, da li da vam pomažu u razvoju, u radu i tako dalje? Pa da, sarađujemo i sa, mislim, imamo jako dobru saradnju sa
operom i teatrom Madlenijanu, sa pozorištom Pinokio, sa drugim pozorištima, sa drugim organizacijama koje se bave potpuno nekim drugim strukturama. I isto tako imamo odličnu saradnju sa drugim roditeljskim udruženjima, dece i osoba koje imaju različite razvojne smetnje. Tako da je to jedna, što mi rastemo i što mi duže radimo, i mreža naših poznanstava i mreža pomoći koja nam se daje se sve više i više širi. A recite mi, Ksenija, kakav je život roditelja koji imaju decu sa posebnim potrebama? Pa to je teško. To je jako teško. Ono što ja uvek pričam jeste da se jako malo, baš se nedovoljno radi sa roditeljima. Nedovoljno se radi sa roditeljima na prihvatanju problema koje dete ima i sa očekivanjima za budućnost. Mi svi želimo najbolje za našu decu i to je, tako smo rođeni. Ali generalno ta vrsta sistemske podrške, ali bukvalno sistemske podrške, ne sporadično kad roditelj mora da nađe sam s kim će da razgovara ili kad se druži. Vama je najlakše da se družite sa ljudima koji imaju slični ili isti problem kao i vi. Razmenjujete iskustva. To je pijenje kafe s tim ljudima je jedna vrsta najjeftinije psihoterapije koja može da postoji. Ali generalno sistemski mora da se radi sa roditeljima. Jer jako je to. To je nekad jako teško. Znam da sam pričala s jednom mojom mamom koju mnogo volim i išla je kod psihologa na razgovor i kod psihijatra. I onda me je zvala i rekla: ja moram prvo njega da naučim kako je to kad ja imam 24-časovni stres i da ja imam dete koje nikad neće odrasti, a on me leči od toga kao da sam izgubila nekog. I tako da dolazimo u situaciju da mi moramo prvo da edukujemo roditelje. I ne roditelje, nekad i stručnjake. I stručnjake koji bi trebalo da pomognu roditeljima. Znači, vi imate 24-časovni stres, vi imate non-stop brigu za budućnost svog deteta i ono što roditelji često govore između njih, a to dođe uvijek do mene, jeste da bi voljeli da dete umre minut pre njih. Bravo. Je li takva rečenica strašna? Jako. Strašna, baš jako. Zašto? Pa ne vide budućnost. Mislim, mora da mi se ponudi neko sistemsko rješenje. Ta ona inkluzija, to ono inključiva, mislim, istrošena reč već, potpuno suluda, mora da bude na mnogo većem nivou društvenom, da ih vidimo u prodavnicama, u kafićima, u autoperionicama, u frizerskim salonima, na ulici, svuda oko nas. Zato što vi ako zaposlite jednu osobu koja ima, ne znam, autizam, vi morate društveno odgovorno se ponašati da zaposlite još jednu koja će da zarađuje i svoju i njegovu platu. Moramo potpuno da promenimo sistem vrednosti, mislim, moramo da promenimo sistem načina života, brzine, jer na šta se svodi posle? Mislim, oni ostanu kod kuće, zato što mi nemamo strpljenja. I nije stvar uključivanja dece sa problemom kad su mali. Mislim, mi se ne družimo kod odrasle osobe s nekim koje naše godište ima problem. Mislim, mi nismo uradili inkluziju odraslih. Slažem se sa vama. Znate koji je moj prvi utisak bio kada sam pogledao vaše spotove? Ta deca su srećna. Zato ćemo sad pogledati jedan spot gde, praktično to je vaš mali horić, gde deca pevaju jednu pesmu. Dobar dan, dobar dan, u oči me pogledaj, pruži ruku meni sad i kaži dobar dan. Kad te pitam kako si, kaži dobro sam, a ti pruži ruku meni sad i kaži dobar dan. Dobar dan, dobar dan, u oči me pogledaj, ste rekli da
u vašem radu nema tuge. Nema. Moram da prokomentarišem ovo. Pa to... Ovo je pesma Dobar dan. To je inače muzika iz, sa CD-a za razvoj govora. Tako je napravljen. To je muzički CD za razvoj govora i to je stvarno Ministarstvo pravde nas podržalo u tome da napravimo prvi takav ovde. I taj CD napravljen je od svakodnevnih reči, bez arhaičnih izraza, bez reči koje deca ne razumeju. Ako s vama razgovaram o nekim dečjim pesmama, kad ste ih razumeli, kad ste pevali deci u spavanke? Jer koliko puta se desi da pesme koje mi pevamo, ako obrnemo red reči ili ako, kad smo bili mali, pevamo naše tekstove, to znači da te tekstove uopšte ne razumemo. Tako da je pesma Dobar dan, još njih 19, nastali su iz potrebe da stavimo u dečja usta svakodnevni govor i da za to iskoristimo muziku. Zato što se, zašto? Zato što se raspored reči uvek isti, a mi ćemo se potrudimo da to bude funkcionalno u nekim životnim situacijama. Vi ste zapravo tim pesmama pomogli svima nama jer ste nam pojednostavili i razumevanje toga što pevate, a i sam jezik biva mnogo lepše. Meni je to, nisam znao da objasnim, ali ste mi sad zapravo da, dali odgovor šta mi se to dopada. Jer mi svi volimo one dečje pesmice koje smo slušali, ali vi ne možete sa detetu koji ne razume jezik da objasnite zakleo se bumbaru cveti u med. Da će nalivati. Ali samo tu rečenicu, šta znači? Da. Mislim, i onda smo morali to da mnogo pojednostavimo. Ta pesma je lepa i super iz mog detinjstva. I ja volim da je pevam. Ali ja kad dobijem dete koje ne razume jezik, imam jako velikih problema da mu objasnim značenje dečjih pesmica ako nisu pisane ili nisu rečene jezikom koji se razume. Tako je. A recite mi sad, kako to nema tuge u vašem radu, a toliko je, da kažemo, problema, bar za nas koji to posmatramo, a vi kažete da je vaš rad oslobođen tuge. Kako? Pa, mi se prihvatamo. Mislim, ako nešto prihvatite, u startu nemate za čim da žalite. Mislim, ja prihvatam njih, oni prihvataju mene. Oni, mislim, jako dobro slušamo se međusobno i mislim, mi putujemo zajedno. Nas je prošle godine bilo u Kotoru 101 Dalmatinac, tako smo napravili grupu, bukvalno 101. I to je jedan sistem koji funkcioniše. Mi u Svitac kada pravimo neku predstavu ili kad hoćemo da sad napravimo novu musical i da putujemo negde, prihvatamo svu decu, nevezano od problema. Ono što je nama uslov, a to su roditelji, jeste roditelj koji da bi ušao, da bi mi radili sa decom van naših časova, nego da radimo sa strane, mora da ispuni dva uslova. Jedan je da prihvati problem svog deteta, a drugi je da prihvati probleme druge dece koje će da budu sa njim. Nadam se da kao Dalmatinci tamo niste imali Kruelu. ili deca razumeli. Ne, imali smo svoju plažu, bili smo malo čudni, glasni, vrištali smo, ali smo se super proveli. Mislim, mi ne idemo džabe u taj Kotor, mi smo išli tamo da bi učestvovali na Međunarodnom festivalu pozorišta za decu. Deca su stvarno glumila fenomenalno i to njima jako dobro životno iskustvo. Mislim, većina deca s kojima mi radimo ima neki senzorni poremećaj. Mislim, niko od nas senzorno ne reaguje dobro. To znači da vam pojasnim. Tako, jasnite nam. Da, jeste, krenula sam da ako vam zaškripi, ne znam, kreda ili čujete, osjetite neki miris pa vas tera na povraćanje ili se naježite kad vas nešto zagrebe, to je senzorna obrada podataka jedno. I sad deca s kojima mi radimo preosjetljiva su na zvuk, na svetlo, na miris, na gužu, na ne znam, dodire drugih, hoće ili previše ili premalo. Ali zanimljiva je stvar kada krene musical. Musical traje 45 minuta, ovaj posljednji traje sat i 15 minuta i popale se ovako reflektori kao što sad gore kod nas i crna je publika, ne vidi se ništa. Niko nema ni jednu senzornu smetnju. Ne smeta im ni glasna muzika, ni bubice. Pa zato što oni znaju da će dobiti aplauz na kraju. I to je ono što nam uvek uliva nadu. Oni su vrlo svesni nek sebe, ne nekad nego često. Fantastično. I s druge strane, pozorišna predstava je napisan i unapred scenariju. Neće vam se u toj životnoj situaciji ništa promeniti. Od početka do kraja. To je onaj red koji nekad treba autizmu u glavi. I on zna kad krene, kojim će tempom da ide, kad će šta da se desi, da nema iznenađujućih životnih situacija. Na kraju će se pokloni, dobit će aplauz.
kao najozbiljniji profesionalci. Apsolutno. Mi sad za jednu predstavu, ako bi sad krenuli da pravimo novu, treba nam 3 do 4 meseca. Ne više. Krenut ćemo da pravimo novu. Treba da pravimo još jednu. Ogledat ćemo sad jedan insert iz predstave. Ja sam odabrao jedan kratak deo, ako se slažete, jer sam se oduševio kada sam video. Pa mogli bi da pogledamo i to. Da vidim, svi sad su za sto. Topli vetar službenog pravca, sveže opređen sunčev kamen, list temnoće buzavice, prah kamena opal, suza svio pesca. Sve je tu. Dolaze, požuri! Brzo, sakri se! Sasnak samo što nije počeo. Žurim, žurim. O, dobri moj prijatelji, nadam se vaš plan da uspe. Gornji gradovim se svesim sve snage, nebo s drugim. Ako bilo ko njih vala sam, sve nas će uništiti. Kako može nešto se dešava da mi ne znamo? Dobrodošli, predstavnici grada. Mudro donesite današnje odluke. Ali pre nego što počne sastanak, da nastavimo svi iz pehara poštenja. Tako je, da ovo bude pošteno. Pitajte velike druide, da li imaju neki lek za ovu boljku. Nemojte u nas da gledate, mi to radimo slučajno. Mene možete, bori mi malo, neće smetati. Brzo ga sklonite pred njim što se ugasi. Kako se ponaša, on je već ugasio. Mi molimo da uragonopolci budu malo dalje od nas, oduvaće nas. Ali ako nas vodoplave poprskaju, možete da duvate koliko hoćete. Mi ne prskamo svakog. Morate to da zaslužite. Mi smo dobro dok nas ne zadrže lisodržci. Čuvajte se one najmanje. Meni se činilo kada sam gledao da ste mi dali pogrešan snimak. Zato što sam sve teče savršeno, ekstra, glumci, muzika, dinamika i zato sam sad to i pitao jer mi je delovalo fantastično. Baš sam se prijatno iznenadio. Pa da, obično je to rečenica kada god dođu da gledaju neki inkluzivni muzikal koji mi pravimo, rečenica gledalaca, mi nismo ovo očekivali. Prvo nisu očekivali da to bude na tom nivou, da deci imaju takve kostime, da to ide nekim tempom, sa pokretom na sceni, sa puno pesme, da bude zanimljivo i da gledate sat i po vremena. Ovo je nerazumevalica. To je... Šta znači to? Da, to je inkluzivni muzikal za decu i odrasle smo ga napravili. I mi smo usta dece koji imaju razvojnu smetnju stavili koliko oni stvarno ne razumeju je naš jezik. Ne samo naš jezik, nego bilo koji jezik. I ta predstava upravo govori o tome koliko je teško da se razumeju nekad i međusobno i koliko je nekad teško da razumeju strukturu cijelog društva i
kako da se nekad dogovore da urade, završe neke stvari, tako da je ovo jedan vrlo onako emotivan i težak mjuzikl za gledanje. Gledali su nas i deca uživaju. Mislim, vi po reakciji publike znate da li im se sviđa ili im se ne sviđa. Mi smo sad skoro u februaru imali jedno prikazivanje pred decom od 3 do 7 godina i ja sam rekla mojim svim glumcima 60 i nešto, a rekao, ako bude publika pričala, znači da ništa niste dobro uradili. I publika je bila u muku. Nismo ih čuli. I ja koji sam gledao, verujte mi da je zaista impozantno. Ksenija, recite mi šta država još može da uradi? Šta vi zapravo očekujete u narednom periodu da se promeni na bolje da bi i položaj dece, i položaj roditelja, i vas koji se zaista borite za tu decu, poboljšali sve i da ne samo da one budu prihvaćeni u ovom društvu, nego da postoji li još nešto da život te dece i život njihovih roditelja bude mnogo kvalitetniji i bolji? Pa postoji. Postoji u smislu da moramo da od starta ih osamostaljujemo, da imamo neke drugačije socijalne programe njihove zaštite u smislu življenja u zajednicama, samostalno, u institucijama, da svako ima pravo, ne mogu da kažem da bira, ali da postoji neko pravo da u odnosu na problem koji vi imate i na neki način, ako vama treba 24-časovna nega, mi imamo decu kojima stvarno treba 24-časovna nega, da se pomogne da i roditelji to prebrodi i da shvate, da njima stvarno treba da se njima brine neko 24 sata. Isto tako da ovoj deci koje su funkcionalnije i mogu da se obilaze u toku dana, da im se obezbedi posao, da im se obezbedi društveno uključivanje, da to ne budu uvek mišići roditelja. Jer zaista sve ovo što je do sada urađeno, to je mišić roditelja i pojedinaca. Ksenija, puno vam hvala na ovom gostovanju. Lično sam puno naučio iz ove teme i od vas. Večeras mislim da sam mnogo bogatiji i da neke stvari mnogo bolje i lepše razumem. Recite mi samo za kraj, koja bi vaša poruka bila uopšte i mladim ljudima i ovom društvu i kome god želite? Kome god želim? Da. Pa želim da dete koje dođe sa razvojnom smetnjom bilo gde, da se osjeća da inkluzija nije da mi njemu pokažemo kako ništa ne zna i da smo mi bolji od njih i od njega, nego da je inkluzija da zajedno radimo stvari u kojima uživamo. Hvala vam, poštovani gledaoci. Ovo je bila još jedna emisija Srbija, prijatelj porodice. Poruka koja se zaključuje iz naše večerašnje teme, iz razgovora koji sam ja imao sa mojim gostom, jeste da ljubav jeste žrtva i da naše žrtvovanje za druge ljude uvek donosi dobro i onome kome pomažemo i nama samima. Ovo društvo zaista treba da bude društvo gde ćemo živjeti jedni za druge i gde ćemo mnogo više dobrih djela činiti. Ono što je moj lični utisak jeste da je ovo tema u kojoj nema tuge. Zamislite koliko onda tuge ne bi smelo da ima u svim drugim sferama i u svim našim životima. Neka poruka ove emisije bude da tuga ne postoji, da je muzika nešto što nas zaista pokreće na radost i da je život lepo.